po pravilu zima, pored temperaturnog, nosi sa sobom i minuse na bankovnim računima građana. Povećana potrošnja stanovništva u decembru zbog praznika stvara potrošačku groznicu, što predstavlja gotovo monetarni udar na kućni budžet. Iako ima 31 dan kada prođu praznici, sjedu se računi, mnogim građanima čini se da je januar najduži mesec u godini. O tome, ali i još nekim aktualnim finansijskim temama, razgovaramo ovoga jutra sa Dušanom Uzelcem, urednikom portala Kamatica. Dobro jutro i dobrodošli u trenji program. Dobro jutro, hvala na pozivu. I hoće li ovaj januar biti teži i duži nego što su bili svi prethodni? Finansijski januar kao i svaki. Pa onome ko nije računao na sve ove stvari uvek je problematičan. I ima dosta ovako tih građana koji su navikli onako da na početku meseca to široko onako da očekaju, na kraju meseca se skupe na ono šta preostane i ni to nije ništa pogrešno ako ne boli, ali ako se to radi iz meseca u mesec i ako se na to sve uključi još neko zaduženje, to može da bude ovako prilično destruktivno finansijsko ponašanje, ali januar je nekako miran mesec i po ponašanju tom. Tu je i praznici su tu koji onako obeležavaju neku porodičnu atmosferu bez nekih masovnih izlazaka, opet i trpeze su bogate, ali sa druge strane i traju po nekoliko dana, pa onda se možda baš od početka godine gleda i racionalno sa tom hranom da se to iskoristi na najbolji mogući način. U svakom slučaju ja volim da kažem da je januar dobar mesec za planiranje svih ostalih, jer će doći ponovo i taj decembar, doći će ponovo i sledeći januar i ako je sada nekome problematičan, možda je pravo vreme da se stavi na papir zašto je problematičan i da se to više nikad ne ponovi. Šta je pokazala neka statistika, pređašnje iskustvo? Kako smo se mi inače organizovali u toku decembra i januara meseca, neka prosečna porodica? Kako smo planirali trošenje novca? Pa, vidite, to onako, što se finansija tiče, statistika je vrlo nezahvalna zato što ima građana koji su finansijski, da kažem, vrlo precizni, pedantni, upravljaju sa finansijama, ne troše više nego što imaju. I zato ne možemo da kažemo univerzalno sad mi smo racionalni ili mi nismo racionalni, ali jednostavno je onaj koji je navikao da troši i više nego što ima ili da troši sve što ima, on je našao način da potroši to i bez obzira da li mu je sprečen ili ograničen odlazak u prodavnicu, pronađen je način da se to potroši. I dok sa druge strane oni koji, da kažem, upravljaju sa budžetom, baš upravljaju i koji znaju koliko imaju i koliko hoće da potroše, oni ne prave razliku između januara i ne znam, marta, recimo. Njima je to isto. Kako pronaći taj neki prostor za štednju? Evo, za nama je godina pandemije, koja, mislim, pandemija se svakako i nastavlja. Dosta ljudi je počelo da radi od kuće. Znači, nije bilo tih nekih troškova, da li prevoza, uopšte sve to što život i rad na poslu nosi sa sobom. Da li je to način da se uštedi novac? Vidite, ovako, ja bih da razbijem jedan mit ovako. Štednja nije za svakoga i to je ono što oni koji misle o štednji i u ovom momentu sada sigurno kažu od čega da štedim, štednja nije za njih. Štednja je jedan stepenik u upravljanju novcima i to je upravljanje novcima i veština, a vrlo jednostavno, ne možete štediti ako nemate od čega, a ne možete imati od čega ako ne upravljate time iz meseca u mesec na pravi način, a ne možete ni upravljati time ako nemate osnovne prihode. Znači, prvo moramo da imamo prihode, da njima raspolažemo i upravljamo, znači da raspolažemo, ne da upravljaju finansije nama, nego mi njima i da kažemo toliko ću potrošiti, a štednja sama po sebi je manifestacija upravljanja. Ona se desi sama po sebi. Najlakše je reći tehnički odvoj 10% sa strane pa ćeš imati. To je najlakše reći, ali u tom momentu se ne razmišlja o svim stvarima koje treba da se kupe. Zato kažem, štednja je rezultat štedljivosti, ponašanja koje je kontinuirano i koje se dešava iz dana u dan na kasi prodavnice, u izlasku. Mi imamo danas onako veliki izazov. Kad otvorimo oči, u toku dana nas preko 100 puta
obaveste da nam nešto prodaju i tu je u stvari rezultat upravljanja finansijama, da mi branimo naš budžet, nije to rat, ajde da ne zvuči baš da smo u ratu, ali da mi branimo naš budžet prema našim prioritetima. Tek tada će se štednja pojaviti kao manifestacija ispravnog upravljanja finansijama. Evo šta smo tokom prethodne godine kupovali više nego inače. Kaže, prodaja preparata koji jačaju imunni sistem je za prvih 11 meseci 2020. godine za oko 90% veća u odnosu na isti period prošle godine, dakle 2019. a vitamina C za oko 130% je veća, to kaže Tatjana Šipetić, direktorka Farmaceutske komore Srbije. Da. Šta smo još kupovali? Maske, verovatno? Pa, da, ove godine je, verovatno, odnosno prošle je, verovatno, taj segment skočio, to su maske, sredstva za dezinfekciju i ruku i površina i kuće i svih tih stvari. I to nismo ni pitali koliko košta, ne, to su proizvodi koji se prodaju pod kategorijom straha, jer ovako lako je ubediti čovjeka. Čak i ti neki suplementi, meni je strašno kako tu ima nekih, mogu slobodno kažem, podmuklih marketinških strategija tih suplemenata koji prodaju to u smislu nemojte biti statistika ili ne znam ni ja, pa sve onako impliciraju na to da ako ne pijete suplemente da vam sledi kraj, ali nekako smo i mi kao društvo, i to su sva društva, ne mislim na srpsko društvo, nego civilizacijski smo promenili način funkcionisanja i naših tela i ishrane, i to je rezultiralo onako nekim civilizacijskim bolestima. I sad sve to želimo da ispravimo sa eto, magičnom pilulom koja se zove suplement, a nije, ona je suplement, ona vam je kao začin. A nije limonada? Kao začin za supu, nema garancija. Oni vam samo prodaju to kao neki mehanizam koji nema iza sebe ni kliničko istraživanje, nego eto, samo, da kažem, narodska priča da to negde pomaže, i prepune su novine i online portali šta je sve korisno, šta je sve dobro, šta nam sve treba, šta nam nedostaje. A poenta je da onako izbalansirana ishrana sve to rešava i nema potrebe za tim nekim dodacima kasnije. I Štampa donosi sledeći naslov, kaže, Beograd je treći u svetu po radu iz fotelje, visoka pozicija srpske prestonice na listi 50 najboljih gradova za rad na daljinu. Na prvom mestu Talin, pa Tbilisi. Da, udobne srpske fotelje. Da, ali to nije rad od kuće, već su to različiti hubovi, jel tako, koji imaju internet i iz kojih obično rade ljudi koji tako putuju, takozvani nomadi, da, i digitalno nalaze svoju destinaciju, dakle će ugodno raditi. Pa, da, to je ta, da odvojimo, to je ova kategorija radnika na internetu, kojima je potreban samo, nekome čak dovoljan i telefon, samo, a nekome, da kažem, kompjuter, internet veza, i lepo se osjećaju ovde kada mi onako imamo te prostore. Kod nas je, recimo, zanimljivo i meni se to i sviđa. Vi možete otići u kafić i biti u njemu ceo dan. Toga nema u svetu. U svetu vas teraju ili pite ili idite iz kafića. A ovde su to sve, mi odavno gajimo da su nam kafići i restorani poluradna mesta, tako da sad je ovo. To su digitalni nomadi, jel tako, koji uglavnom dolaze u našu prestonicu i na taj način rade. Još jedan od naslova Dnevne štampi kaže, gazda Tesla težak nevjerovatnih 188,5 milijardi dolara. Elon Musk je sada najbogatiji na svetu, milijarder koji je rođen u Južnoj Africi. Sa prvog mesta liste skinuo je Jeffa Bezosa, osnivača Amazona. Šta vi kažete? Skidaju, tuku se na listi. Ja ih odmah zamišljam kako se bio. Pa i to su ovako bombastične medijske teme, mislim, to nema nikakav smisao dok ne dođe kao vest, i onda sad se oko toga vodi debata, ali to su sve neke, ja ni ne znam šta to tačno znači, niko ne zna ni da objasni šta to tačno znači, da li on, da kažem, nešto, nekako drugačije provede svoj dan zato što je najbogatiji, ali zato što ima 108, kako smo rekli? 188,5 milijardi. Ali to čak i nije novac koji on ima, o tome se radi. To su sve procjene koje neko izgovori da je on toliko vredi. On vredi toliko u akcijama koje ima, kad bi hteo te akcije da proda, i kada bi se čulo da on to prodaje, sve akcije vrednosti bi pale, tako da je to onako upitno da li bi to moglo se sprovede u delo da on stvarno toliko novca ima na gomili. Ali, opet ponavljam, to je neki
neki onako, neka mantra, kao da je cilj biti najbogatiji. Ja bih voleo da postoji neko drugo merilo najuspešnijeg, najsrećnijeg, najzadovoljnijeg. Mi bi imali dosta predstavnika ovde kod nas, verujem, više nego na tim mestima gde se takmiče u novcima. Nepotežini bogatstva svakako. I sad jedna od stvari koja će interesovati svakako i naše građane. Nacionalna banka Švajcarske na svom zvaničnom sajtu najavila da će u prvoj polovini ove godine povući iz opticaja švajcarske franke iz osme serije. To su one koje su puštene u opticaju u periodu od 1995. do 1998. godine. Šta to znači za naše građane ukoliko imaju novčanice iz te serije? Šta treba da urade? Ajmo ovako od najgoreg scenarija. Najgore što može mi se desiti da oni uvek te novce mogu da zamene u Švajcarskoj. Znači, to je ono kao ako baš propuste sve rokove i ne vide da su te novčanice kod njih, oni mogu to da urade u Švajcarskoj na neki način. Verujem da će se osposobiti neke službe da ne moraju baš da putuju, ali ajde, to je najgore. A suštinski, nije isti tretman Švajcarca od švajcarskog franka i evra zato što su prosto švajcarski franak je ovde isto tretiran kao, ne znam, australijski dolar ili kanadski dolar. I zato banke nemaju mehanizam vi da dođete s novcima i da oni vama daju nove novčanice, ali dobar manevar je da ih stavite u banku, na tekući račun, na devizni tekući račun, da oni stoje na računu i ako vam baš ne trebaju, neka stoje. Ako vi baš hoćete da imate novčanice kod sebe, lepo onda ih podignete posle par dana. Ima jedna anegdota o čovjeku koji je otišao s 500 evra u banku i kaže, jel mogu ja ovo da usitnim? I kažem, ne radimo to, što je i logično, banci to ne mogu da urade. I on je rekao, dobro, ajte da ja to stavim na tekući račun. On je to stavio na tekući račun, posle par minuta kaže, dajte ja podignem 400 evra. I onda kada je podigao 400 evra, kaže, znate šta, ipak ću ja da zatvorim ovaj tekući račun. I na kraju završio što je imao i oposlio to što je hteo bez neke provizije i bez menjanja para. A da se vratim na švajcarske franke, građani mogu uvek te novce da zamene za dinare i sad da kažem i za evre u menjačnicama, oni neće prave problem, ali tu prosto ih očekuje neka provizija za te zamene valuta i to je isto jedan od scenarija koji je moguće. Narodna banka Srbije preporučila je građanima da, dakle, novčanice osme serije švajcarskog franka polože kod banaka na deviznu štednju, prodaju za dinare, konvertuju drugu valutu ili zamene za opticajne novčanice švajcarskog franka. Znači, to su sve opcije. Vaš savjet je svakako da se, jel tako, stave te novčanice u banku. To je to, da ih stave u banku i da prosto, eto, nek vide, mislim, banki jesu tu da čuvaju novce i nisu samo, eto, možda nekome kome su stvarno potrebne gotov novac pri ruci, on ima razloga zašto bi ih držao kod sebe, ali ovi koji imaju, da kažem, potrebu da u roku od 3-4 dana dođu do novca, to je banka. Znači, kad god poželite, možete otići u banku i podići vaš novac. A postoje li neka procena koliko je tih novčanica osme serije švajcarskog franka kod nas u opticaju? To niko ne zna. Ne zna niko. To su tavani i slamarice. Stvarno, tu postoji, ja se sećam od ranijih nedelja štednje, iznenade se bankari koliko novca ovde ima u opticaju, u gotovom novcu, u nekim. Razumljivo je, vidite, mi smo imali jedan istorijski moment kada je kolabirao potpuno bankarski sektor i to poverenje nekog sektora, nekog segmenta građana i dalje postoji. I to su možda manji iznosi, pa kažu... Bolje da čuvam kod kuće. Da, to je zanimljiv pokazatelj. Ne znam, negde u Austriji recimo sve preko 200 evra svi ljudi drže na bankovnim računima, a kod nas je ta granica možda veća, pa zbog tog razloga ima više novca po slamaricama i fijokama. Ali imate vi informaciju, jesu li se već naši građani obraćali menjačnicama i da li oni izlaze u susret? Jesu, pa mislim izlaze u susret. Oni su biznisi koji imaju menjački posao i oni mogu da zamene taj novac, s tim što za sada ja ne znam da postoji menjačnica koja će zameniti novčanicu za novu, a da za to ne traži neku proviziju. I imaju, da kažem, i neko pravo da to urade, niko im ne ograničava. Tako da, samo je pitanje da li će neko izaći u susret i reći
dajemo ovo besplatno. Kažem, besplatan mehanizam je da položite u banku i kada poželite, podignete, oni će vam dati nove novčanice. Banke u pozadini, sve novčanice koje ne mogu više biti u opticaju, vraćaju u Švajcarsku banku i menjaju ih za nove. I za kraj, postoji li neki univerzalni finansijski savjet za naše građane ove godine? Živite život koji možete da priuštite. To je onako sudar sa realnošću i najviše finansijskih problema se dešava kada trošimo na ono što ne možemo da priuštimo. Upravljanje novcima je upravljanje emocijama. Kada mi shvatimo šta nam ispunjava život i kad upravljamo time, a ne da upravljaju nama kroz marketing, reklame, da kupimo nešto što nam i nije neka potreba, tek tada onda možemo da pređemo na novac. Novac je, da kažem, samo manifestacija naših života. Nije toliko bitan koliko mu pridajemo značaj, ali samo to malo znanja koje nemamo o njemu mnogo problema pravi. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama.